slasti, vi, sestro, da se te lišite časti! I još smete reći da vas brak privlači. Tako nešto prosto um da vam zamrači. Fuj! Da vas cijelo društvo izgubi iz vida. Da ste pored lonca u četiri zida i druge zabave da nemate neke sem pospanog muža i dečije dreke. Bolje nečem lepše krenite želje svoje. Zavolite ono plemenito što je. Nek vam naša mati bude primjer živi, čijoj učenosti ceo svet se divi. Umjesto da muž vas ko robinju muči, nek brak s naukom srce vam zaključi. Jer ona nas diže iznad ljudskog reda i čini da nama razum zapoveda. Gospodine Molière, kako vam danas ovo izgleda? Veoma je dobro, gospodice Molino. Mnogo bolje nego juče. Hvala vam. Sada ste slobodni i vidimo se sutra u isto vreme. Ja bih ostala još malo vežba. Naravno, naravno. Tako, ostanite i dalje vežbajte. Doviđenja. Zamrači. Fuj! Da vas cijelo društvo izgubi iz vida. Da ste pored lonca u četiri zida i druge zabave da nemate neke sem pospanog muža i dečije dreke. Bolje nečem lepše krenite želje svoje. Zavolite ono plemenito što je. Neka naša mati bude primjer živi čijoj učenosti ceo svet se divi. Umjesto da muž vas ko robinju muči, nek brak s naukom srce vam zaključi, jer ona nas diže iznad ljudskog reda i čini da nama razum zapoveda. Teške reči, vaše veličanstvo, teške reči! To su najlakše reči o tebi koji sam mogao da se setim. A zašto ste hteli tišinu? Kakvu tišinu? Pa rekli ste, tiše, tiše! A da, htio sam nešto da vam kažem, ali ne sjećam se više šta. Zaboravu, hvala što je glupost izostala. Setio sam se. Želim da pred vama otvorim svoje kraljevsko srce i da vam kažem nekoliko iskrenih reči. Gospode Bože, nećete valjda opet da držite govor? Pusti kralja da priča dok ima inspiraciju. Vas dvojica ste mi najdraži podanici i volim vas kao svoje oči. Zanimljivo je to, vaše veličanstvo, što nas vi uvek volite samo kada ste pijani. Najbolje bi bilo da se nikad i ne treznete. Dragi moji prijatelji, jedini moji prijatelji, evo, opet smo se napili u sitnim noćnim satima, u vreme kad čitava Francuska spava. Opet ste se raznežili, vaše veličanstvo. Pa ja jedino pred vama mogu da se raznežim i da se otpustim.
Vi ste jedina dva čoveka koja su me videla prije. Vi ste mi više nego braći. To znači da smo mi jedne sestre. Moram da vas poljubim. Molije, vaša jučerašnja predstava je bila di. Glumci sjajni. Tekst odličan. A, preterujete. Ne, od srca sam se smijel. Mada! Mada! Ja ipak mislim da nije trebalo onoliko da vređa lekara. Prikazao ih onakvima kakvi jesu. Zaista mi je žao što sutra neću moći da dođem na predstavu. Ne smije. Zamerili bi mi da mi je pozorište jako važno. Zamerili bi da... Pa to vam i onako svi zameraju, zar ne? Stvarno, nije mi jasno kako možete toliko da uživate u pozorišnim predstavama kad znate da vam se presto drva! Kako ne razumeš? Volim pozorište. Volim pozorište. Volim pozorište. Pa ako volite pozorište, zašto smo ovako rano otpišli sa koktela, molim vas? Zato što sam umoran od svega. Ja se izvinjavam, vi nemate pravo na ovo. Dakle, kako mi se gade svi ti dvorani, sve te ulizice, iskriviše kičmu u ružnim dodvoravanju, sve je to loš! Znam da u rukavima kriju noževe i jedva čekaju da mi zabodu u leđe. Jedino pred vama mogu da se opusti. Vi ste mi više nego braće. Da nisam kvar. Da sam običan čovjek. Da li bi me i tada primili u vaše društvo? Normalno, da. A vi ste moji najdraži. Moji najdraži... Podanici! Podanici! Tako je! Vi ste moji podanici! Ali ne. Nisam to htio da vam kažem. Htio sam da vam kažem da ste vi moji najdraži prijatelji. A jesam li ja vaš prijatelj? Kako da ne? Vi ste naš najbolji prijatelj! Jer možete dobro da potegnete. Ja inače uopšte ne računam za prijatelja onog koji odustane posle prvog litra. To mi nije neki prijatelj. Vi ste naš dvolitreni prijatelj. Verujte, draže mi je druženje s vama od svih prijema i dvorskih zabava. Da, ali vi ste često na zabavama nego sa prijateljima. Poslovi, Molijer, poslovi. Francuska je žena, volimo je mi. Francuska je vino, pijemo ga mi. Volimo žena. Što imam prijatelj. Kako je lepo što imam vas. Kako je tek lepo što mi imamo vas, vaše veličanstvo. Kako je lepo. Evo, ne pada mi na pamet ništa što bi moglo biti lepo. Zašto ste se tako raznežili, vaše veličanstvo? Ti si izgleda zaboravio šta je danas. A šta je? Hajde, pokušaj da se setiš. Nemam pojma. Danas je trogodišnjica. Kakva trogodišnjica? Danas su se navršile tačno 3 godine od kad smo se nas trojica prvi put napili. Danas je trogodišnjica našeg prijateljstva. Pa kako ste se toga setili? Čega? Pa to, prvi dan. O vreme pre vašeg poznanstva, ja ih ne smatram pravi živ. Ako je tako, onda Francuska je vino, pijemo ga mi, Francuska je vino, volimo vino, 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 želim nešto važno da vas pitam. Pitajte brzo, da ne zaboravite. Da li me volite? Kako? Kao budalo, kao prijatelj budalo. Da li me volite kao istinskog prijatelja? Volimo vas. A koliko me volite? Mnogo. A ti? Ja? Ja? Ja vas volim onoliko koliko ste pijeni. A kad sam trezan, volite li me trezno? Reci ti prvi. Ja vas ne mrzim. A voliš li? Ja vas uopšte ne mrzim. A ti? Ja! Ja.
Ja ne volim ni sebe kad sam trezan. A mene? A vas? Volim. Kad se pijem. E, pa pošto bih voleo da me stalno volite, ja se više nikada neću trezati. Nikada! Tako i treba! A ja ću vam se pridružiti. A ko će pisati drame ako se ti ne otrezi? Znaš da uživam jedino u onome što ti napiš. Veličanstvo, ja više volim da pijem nego da pišem. U vinu uvek nađem inspiraciju, a za pisanje samo ponekad. Kako je lepo kad jedan kralj ima dva prijatelja pred kojima može da bude i budal. Ima nešto lepše, a to je kad dve budale imaju kralja pred kojim mogu da budu obični ljudi. Verujte, vreme je prepoznan sa svama. Da je nesmatran pravi život. Da. Ono na dvoru, to su poslovi, dužnosti, gluposti. Opet se pari u patetiku, vaše veličanstvo. Da. Bolje da govorimo jednostavno. Ti si Molijer, moj najdraži pisac. Istina, to što pišeš nije uvek pametno, ali je zabavno. A vi ste moj najdraži kralj. Istina, to kako vladate nije baš pametno, ali je zabavno. Ko ima vino i prijatelje, ima sve. Ko ima kralja za prijatelje, daj ima sve. Pa, mnogo smo srećni što smo pijani zajedno sa vama. A ja sam mnogo srećan što ste i vi srećni. Pa mi smo mnogo srećni što smo zajedno, evo ovde, previše zajedno sa vama. Da se to rečima ne može opisati. Tačno. Zaista. Zaista? A možda bi se moglo iskazati dramu. Kako to mislite? Pa mislim to što osjećaš prema meni. Verovatno bi kao pisac najlakše izrazio dramu. Verovatno. Zašto to nikad nisi pokušao? Ja, znate, ja više volim da pišem komedije. Da, komedije. Ali često vrlo ozbiljno. Stvarno, Molijer, zar nisam zaslužio da se napiše drama o meni? Vaše veličanstvo, ja! Pa čemu taj službeni ton, Molijer? Pa mi smo prijatelji. Zar ne? Nisi mi odgovorio na pitanje. Koje? Zaslužujem li ja od tebe dramu o sebi? Svakako. Zašto je onda nisi napisao? Ili si je možda napisao? Ali ti je neprijatno da mi je pokao. Nisam. Molijer, nisam se tome od tebe nadao. Čemu? Saznao sam. Sve sam saznao. Ti znaš o čemu govorim. Znači, priznaješ... Ja ništa ovaj... Živatino! Saznao sam da si napisao dramu u kojoj smo nas dvojica glavni junaci. Nije istina! Nije istina! Veličanstvo, to moji neprijatelji! Istina je! Prijatelji! Tako mi treba. Među pisima i morskim luda tražim prijatelj. Kako si mogao to da mi uradiš? Ne znam o čemu vi govorite. Govorim o drami koju si napisao, koju igraš sa ovom ludom ovde. O drami zbog koje mi se smeje ceo Pariz. Mojim neprijateljima pružio si priliku da mi se smeju, ali neće više. E pa sad, kad su već svi videli tu dramu, mislim da bi bio red da je i javiti. Zato ćete je sada odigrati ovde predano. To je nemoguće. Moguće je, moguće. Pa ti, mi to ne možemo. Vi to morate, prijatelji. Ako je odigramo, vi ćete nas... Ja ću vas ubiti ako je ne odigrati. A ako je pokažemo, hoćete li nam oprostiti?
Zavisi od toga kako je budete igrali. Sami znate da sam oduvek mrzeo lošu Brunu. A dobroj sam se divio. Dakle, ko igra mene? Ja. Zanimljivo. Znači, luda igra tebe. Da. Zanimljivo, sve sam radoznao. Vaše veličanstvo, pa znate, mi to ne možemo. Mi to ne možemo da odigramo. Ta drama nije poput drugih drama. Beznačajna je. Beznačajna. Možda će se meni svideti više od ostalih. Počinjite. Nije! Šta treba da znači to, ne? Pa to znači da nam nema pomoći. Pa znamo kako vi kažnjavate. Vi ćete nas kazniti. A znamo i kako vi to radite. Dramu u kojoj sam ja glavni junak moram da vidim. Ako ja ne vidim ono što su videli moji neprijatelji, ja ću vas pobiti. A ako je odigran, ako ja vidim to, možda se i setim da smo bili prijatelji. Tek tada ćete nas omisliti. Ti si u toj priči najmanje važan. Oni koji su gledali dramu, a nisu mi rekli. Oni me interesuju. Prema njima neće imati milosti. A sad, dosta priče. Počinite. Porazgovaramo o vašoj glumačkoj trupi. O našim predstavama? Više o glumcima. Primetio sam novo lice u poslednjim dvema predstavama. Mislite na gospođicu Molino? Kako rekao se da se zove? Gospođica Molino. Veoma talentovana osoba. I veoma lepa. Da. Parižanka je. A nije. Pre dva meseca je došla iz Marseja. Tamo je igrala dve godine u jednoj veoma dobroj pozorišnoj trupi. Ima li muža? Verenika? Nikoga. Veoma je lepa. Pričajte mi o njoj. Šta vas interesuje? Sve što znate. Pa ne znam, Bog zna šta. Devojka je vredna, rekao bih da je i poštena, da, i ne znam stvarno šta bih još mogao da vam kažem. Ima li udvarača? A to ne znam, mislim da nema. Mislite li znate? Mislim. Šta gospođica Molino radi preko dana? Vežba uloga. U slobodno vreme? Vežba uloge. A noću? Vežba uloge. Pa kad živi? Vaše veličanstvo, mi glumci, mi ne živimo. Mi stalno vežbamo uloge. Ne bi bilo loše da ponekad i živite. Da, vrlo rado, ali znate kako? Dva tako različita posla se ne mogu obavljati isto vremeno. Da, da. Šta vi mislite o gospođici Molino? U kom smislu? U svakom. Pa već sam rekao, gospođica je vredna. To znam, ali kao žena. A moje mišljenje o ženama je uvek pogrešno. Zašto? Ja se ne razumem u ženu. Pa recite mi onda vaše pogrešno mišljenje o gospođici Molino.
Zar nije privlačna? Za mene su sve mlade žene privlačne. Pa zar nije posebno privlačna? Izgleda da jeste. Zašto to mislite? Zato što to misli vaše veličanstvo. Samo zato? Pa ne samo zato, već i zbog toga što se tako čini nekim glumcima iz moje pozorišne trupe. Koji? Loželu i Oransku. Daćete im otkaz još danas! Molim vas, sad daćete sve im otkaz! I neka do kraja nedelje napuste Pariz, ako žele da sačuvaju živu glavu. U Osalom, to su loši glumci. Loši glumci? Pa zar Lože niste uvek hvalili, molim vas? Ume da nasme čoveka, to je tačno. Ali nema one prefinjenosti koja je potrebna velikom glumcu. A šta gospođica Molino misli o njima? Ne znam. Je li odbijala njihovo udvaranje? Znate kakve su mlade devojke danas, nikoga ne odbijaju. Daćete im otkaz još danas? To je naređenje uprave grada. Razumem, vaše veličanstvo. Gospođica Molino i nije baš tako naivna kako izgleda. Trebalo bi da proverite. E da i vi nešto kažete pametno. Želim da poručite gospođici Molino da se kralju mnogo dopada njena gluma i da je vredna divljenja. Iskreno se nadam, vaše veličanstvo, da ću upamtiti vaše reči. I još nešto. O mojim osjećanjima nikome ni reči. Jasno? Jasno. Gospođica Molino, nažalost, nije plemenitog roda i ne sme javno da postane kraljeva ljubavnica. Iz političkih razloga, naravno. Naravno, ne razumijem se u politiku. I bolje. A sad, idite. I prenesite moje reči ženi koja mi ni za trenutak ne izlazi iz glave. Jesam. Hteo sam da porazgovaramo o jučerašnjoj predstavi. Znači, dopala vam se. Zašto gospođica Molino nije igrala glavnu ulogu? Zbog nje sam došao na vašu usranu predstavu. Svega se dva puta pojavila i to u prvom činu. Čekao sam kao ludak sve do petog čina. Hoću li je opet videti? Ali ništa. Molim vas, objasnit ću. U sljedećoj predstavi ja imam glavnu žensku ulogu za nju, ali u jučerašnjoj predstavi ona jednostavno nije mogla da igra ženu koja je 20 godina starija od nje, zar ne? Ona sve dobro igra! Slažem se sa vama, ali... Bez tog ali! Šta je radila danas? Išla je u šetnju. Sa kim? Sama. Mislite li da previše šeta? Pa možda, ali to prija njenom duševnom zdravlju, zar ne? Ali mom ne prija! Šta je rekla za poklon?
a bila je presrećna. Samo to? I iznenađena, da. Rekla je da je njena majka bila u zabludi kada joj je govorila da se od glumačkog posla ne može živjeti. A šta govori o meni? A vas? Vas cijenim. Da, cijenim vas kao inače i svi vaši podajnici. Kao svi podajnici? Da. Pa znači li to da ne osjeća posebnu naklonost prema meni? O, to ne znam, stvarno. Pa hoćete da kažete da ona je ipak... Ništa ja nisam rekao, izvinjavam se. Čekaj, pobogu Molière. Pobogu Molière. Čovjek ne može da shvati da vi ne možete... Da ja stvarno, govorite. Ja stvarno se izvinjavam. Trudim se koliko god mogu, ali... Čekajte, govori li o meni ponekad tako da zaboravite da govori o kralju? Pa, on vas ceni kao kralja. Ne razumijem se. Pa pobogu Molière, govori li o meni kao muškarcu? U kom smislu? Pa u svakom smislu, čoveče! Nisam baš primijetio vaše muškarstvo. Osim, možda jedno. Šta je rekla? Da, bili smo zajedno baš na posljednjoj paradi kada ste vi projehali putem posutim cvijećem. Bila je na paradi? Da, bila je. I šta je rekla? Ne sjećam se sad tačno, ali nešto u tom smislu kao na lepom konju, lep konjanik. Ili obrnuto. Kako obrnuto? O, mislim, lep konjanik na lepom konju. A to je znači rekla, jel? Da. A to je divno. Znači... Da. Znači da me ona ipak... Da, mada nešto slično je rekla i za generala Honorea. Kako to mislite i za njega? Da, generala Honorea koji je bio u vašoj pratnji, za njega misli da je zgodan čovjek. A je? Da. E pa za generala... Honorea bit će najbolje da se više ne pojavljuje na paradama. Taj čovjek zaslužuje da mu se da prilika za isticanje na bojnom polju. Nisu za njega čipke i dvorske zabave. Molière, vi ste verovatno primetili kolika je moja naklonost prema gospođici Molinot. Jesam. Mislim da o ovome možemo da razgovaramo otvoreno. Ja mislim da mi to već radimo, vaše veličanstvo. Jeste li rekli gospođici koliko se ja divim njenoj glumi? Govorio sam i to najlepšim rečima. Ne sumnjam. Ali vi, nažalost, niste od onih koji govoreći jedno, umeju da kažu i ono drugo. Ne razumem. Ma mene ne interesuje njena gluma. Mene interesuje. Ona me interesuje. A iz vaše reči, gospođica je mogla samo da shvati da se ja divim kao glumica. Pa, vaše veličanstvo, tako se činilo i njoj i meni. Eto, vidite. Sad hoću da se ispravi ta greška. Kako? Tako što ćete reći stvari koje ću vama ja sada kazati. Mislite o njoj kao o ženi? Da. Upravo tako. Zvali ste me? Govorite. O čemu? O njoj. Šta vas interesuje? Sve što znate. A sprema ulogu u komediji o kojoj sam vam govorio. Šta je rekla za poklon? Ne sećam se. Setite se! Naređujem vam da se setite. Kralju, nije prijatno za vas. Ipak recite.
Plakala je. Plakala je? Da. Zaplakala je kada sam joj rekao, kralj ti šalje ovu narukvicu. Od sreće! Nažalost, ne. Šta je još rekla? Ništa više. Šta je još rekla, Molijer? Kralju, ja to ne mogu. Mi morate sve reći. Sve mi morate reći. U redu. Rekla je, zašto mi već jednom ne ostavi na miru? To se odnosilo na mene? Nažalost, na vas. Dešava li se često da žene odbijaju muškarce koje vole? Ja mislim da se češće dešava da odbijaju muškarce koje ne vole. Mislite li da gospođica Molino ne osjeća ništa prema meni? Kad sam vam rekao više puta, ona vas cijeni kao kralj. A šta biste vi uradili da ste na mom mjestu? Sumnjam da bi vam moj savjet mogao biti od pomoći, jer rekoh ne razumem se u žene. Pitam vas još jednom, šta biste vi uradili da ste na mom mjestu? Ništa. Ništa, vaše veličanstvo. Jer ako naklonost nije obostrana, sve je uzalo. Osjećam da nešto prećutkujete. Čini mi se da o njoj mnogo više znate nego što želite da kažete. A ne, rekao sam uglavnom sve. Recite sve bez tog, uglavnom. Kralju, moram prvo da vam kažem da mi uopšte nije prijatna dužnost koju obavljam u posljednje vrijeme. Ne sumnjam. I meni je mnogo neprijatnija. I šta je rekla za zlatnu narukvicu? Rekla je, zašto me već jednom ne ostavi na miru, kad moje srce pripada samo njemu? Njemu? Da. Kojem njemu? To ne znam, to zna sam ovo. Nisi li to saznali? Pokušao sam, ali nisam uspio. Izgleda da ona voli drugoga. Izgleda. Mislim da u njenim očima pravim budalu od sebe. Vrlo moguće. Molim! Ništa, ništa. Zaboravite što sam rekao. Ko je ta životinja? Kako mislite životinja? Koga voli? To zna samo ona. S kim se viđa? Ni sa kim. Šalje li joj neko cveće posle predstave? Osim vas niko. Odmah to da saznate ko je on. Pokušat ću. On mora da nestane. On mora da nestane! Mora... obratno, ali ja znam da se ljubav i naklonost ne mogu osvojiti na silu. Sada vas ne pitam za savjet. Sada vas pitam kako ću to uraditi. Mislite da vam pomognem? Da. Pa ja bih rado, ali ne znam kako. U petak, u ponoć, dovešćete je u dvorsko spremište. I pazite da vas niko ne vidi. A ako odbije? Niko u ovoj zemlji nema pravo da odbije moju poslušnost i moju zapovest. Sad idite. I ne zaboravite. Thank you.
pustite dalje. Kada? Jutros. Sakle, vrijeme. A pre toga? Ništa. Kada sam je rekao ono za petak u ponoć, zatvorila sam svoju sobu i zaključala. Sinoć nije izašla na večeru. A jutros... Njene posljednje reči. Nije ih bilo. Njene posljednje reči su bile plač. Jedino što je ostalo je... Ovo pismo nije, za mene. Pismo? Da. Čitaj. Poštovani gospodine Molijer, bilo mi je lepo kod vas u trupi. Bilo mi je lepo sve do onog nesrećnog dana kada se kralj zagledao u mene. Ja sam voljela vašeg najboljeg glumca, Lože. Na dan kada su ga vlasti proterala iz Pariza, mi smo se obećali jedno drugom. I ja sam spremna da svojom smrću sačuvam vernost jedinom čoveku koga sam ikada voljela. Bilo mi je čudno što ga proteruju bez objašnjenja. Kasnije, kada je kralj počeo da pokazuje svoju naklonost prema meni, shvatila sam da Lože proteram po njegovoj naredbi i omrzla sam njegovo veličanstvo kao što nikada nikoga nisam mrzala. Moja mržnja je rasla iz dana u dan. I sad, kad ste mi rekli ono za petak u ponoć, ja ne nalazim drugi izlaz iz ove teskobe osim smrti. Vaša Molino. Dajte mi to pismo. Dajte mi to pismo. Sad idite i ako želite da živite, o ovome nikome ni reči. Kako vi kažete. Thank you.
Dok si pisao dramu, verovatno si mislio. Ako kralj sazna za nju, to je moj kraj. Pišući dramu, pisao si svoju smrtnu presudu. Zašto? Morao sam. Ali zašto? Vi to ne biste shvatili. Ti si lud. Poludeo bih da je nisam napisao. Ne razumem. Znam. Zašto si napisao dramu? Morao sam. Već godinama vas gledam s osjećanjem mučnine vas, samozvanog Boga, sunce jednog naroda. Već godinama gledam ovu jadnu zemlju koja kao da postoji samo zbog jednog čoveka, zbog sjaja jedne krune. Lažni sjaje svakim danom sve jači i jači, dok mrak proždire svaku ulicu ovog grada, svaku glavu i svaku misao u glavi. I hodamo na prstima oko sunca koje i tek kako zna da opeče. I svi se ravnjaju prema tom suncu. Ratari dok obrađuju zemlju tako da bi, kako bi se suncu najbolje svidelo. Brodograditelji grade brodove onako kako sunce želi. A mi pisi pišemo onako kako bi sunce pisalo kad bi znalo da piše. Govori dalje. I onako govoriš posljednji put. Govorim prvi put. Ti me mrziš. Nema čoveka koji vas ne mrzi. I zato si napisao onu lakrdiju o meni. Možda. Možda i zato što sam osjetio potrebu da onome što se desilo gospođici Molino da napišem dramu. Zbog nje. Zbog nje? Da. I ja sam je voleo. I dopadalo mi se mnogo od nje. Divio sam se njenom osmehu, njenom glasu. Znao sam da je zaljubljena u drugog. Ali ni na kraj pameti mi nije bilo da je kupim. A vi ste sve to namjeravali, vi ste sve otimali, čak i ljubav i prijateljstvo. I zato nikad ništa od vas nije bilo. Voleo si. Mnogo. Uvijek sam se divio njoj. A od kada je nema, ništa me ne može učiniti srećnim. Ništa ne cenim. Čak ni svoj život. Voleli ste istu ženu sa istim uspehom. Ti da čutiš. Počeo si da govoriš o mojoj vladavini, a još nisi rekao sve. Bojim se da ne biste podneli. Proveri. Vaši rođendani su vaša najbolja slika. Sve te parade i ceremonije, sve je to pobjeda deteta nad kraljem. Ulijer, dosta je, čuti. Ne prekidaj ga. Živimo u strahu od vaših hiroviti odluka. Ceo dvor i cela zemlja isprepletani su intrigama čiji ste vi izvor, a koje vam pomažu da vladate. Ovdje nikad nije bilo bolje nego sad. Ovdje nikad nije bilo gore nego sad. Jednu rečenicu
nisam mogao da napišem, a da ne pomislim hoćete li je vi odobriti ili ne. Čitav moj život je ništa drugo nego ples na žici nad provalijom vaše nemilosti. Voleo sam te više nego ikog. Valeli ste moju poslušnost, moje komedije i to što ste sa nama dvojicom mogli da se opijate. Voleli ste nas zato što ste mogli da vam kažemo sve i da čujete i ono što vam se ne bi svidjelo da su to drugi rekli. Bio sam siguran da i vi mene volite. Strah i ljubav, veličanstvo, ne idu zajedno. Znam da ćete nas ubiti. I znam kako se umire od vaše ruke. Čak ni Molino nije mogla da izbjegne smrt. A bila je najčistija od svih žena koje sam poznavao. Grešite, Molijer. Neću vas ubiti. Suviše volim vaše drame. Suviše cenim vašu iskrenost. Jedino ste se vi usudili da meni kažete ono što čitav dvor misli. Zaljubljen čovjek greši dvostruko. Sad kad znam da ste i vi voljeli, shvatam vašu mržnju. Molijer, nije više nema. Ne može se vratiti ni mržnjo, ni dramo. Uostalom, svi onako znaju da se ubila zbog mene. Je li zaista sve zaboravljeno? Sve. Mi smo prijatelji. A od prijatelja ne možeš da tražiš da budu ono što nisi. Kad ti prijatelj govori neprijatne stvari, to vredi više nego sva neprijateljska laska. Znači kao da ništa nije bilo? Ništa. Pa gdje je ono vino? Pa ne mogu da verujem. Evo vino. Za kralja. A vi ste... Zove. Vi ste najvelikodušniji kralj na svijetu. Zbog toga vas mnogo cenim, poštujem i želim da budem vaš istinski prijatelj do kraja svog života. Popimo za dušu naše drage Molino. Za Molino! Kako je lepo kad jedan kralj ima dva prava prijatelja. Da. I kad nam odu svi, ostanu nam prijatelji, vino i žena. Jesi li ti ikad bio zaljubljen? Jesam jednom, ali ni toga se ne sjećam sada. Znači da stalno misliš o tome. Na dvoru su već svi zaspali. Mislim da je vrijeme da i mi krenemo. Vreme. Hajde, Molijer, krenite. Sutra vas čeka vaša trupa. A i nas dvojice ćemo polako. Sve nam je oko. Sve, dragi moj prijatelju, sve. Laku noć. I želim vam lepe snove. I mi tebi. Thank you.
budala. Predstava mu je loša koliko i opasna. Trebalo je ranije da me obavestiš, pre nego što ste je prvi put izveli. Pa ne! Nikako! Pa nikako, ovako smo shvatili ko su tvoji pravi prijatelji, razumeš? Na koga možeš da računaš, a na koga ne, zar ne? Samo su četvorica prijavili ono što je video čitav dvor. To znači da je došlo vreme da opet raščistiš tu gamad oko sebe. One koji su se tokom predstave najviše smejali, poslat ćemo na ratište. A one druge ćemo poslati u provinciju da obavljaju poverljive poslove do kraja svog života. Šta sad? Sad svi očekuju da ubiješ Molijera, ali osnovno pravilo dobrog vladara je da njegovi potezi budu nepredvidivi. To znači da ga treba kazniti tako da niko ne primijeti da se radi o kazni. A ubiti ga moraš. Misliš? A zašto? Pa zar je potrebno objašnjenje, molim? Drag mi je. Baš zato. Ali ako njega ubijem, ko će mi ostati? S kim ću moći normalno da razgovaram? Ni sa kim, osim sa mnom. Ti si gori od svih. Znam, jesam, znam, ali bez svih možeš, a bez mene? Bez mene ne možeš. Jednom ću se i tebe rešiti. Nećeš moći. Nećeš moći. Jer tvoji najbolji politički potezi su moji savjeti. Bez mene bi bio potpuno izgubljen, ne zaboravi to. Zašto mi pomažeš? To me raduje. Zašto želiš njegovu smrt? A, to me tek raduje. Ti se čudoviš. Znam. Znam. Znam i to me raduje. Kaži, šta si smislio? Odlučio sam da naš Molijer umre prirodnom smrću. Ko će to da izvede? Ja! Kako? Kako? U piće ću mu sipati otrov koja deluje 3 sata nakon što se pobudi. Nasuću je neposredno pred predstavu, tako da će naš veliki pisac Omer oči gledati čitavo gledalište. Ukao si to smislio. Samo pazi. Bez brige. Bez brige! Sutra će naš veliki pisac biti mrtav. Dobro, dobro. A sad idi. Ali ne, treba da se dogovorimo još oko imenovanja novih generala, zar ne? Ne mogu večeras. Umorac. Želim malo da budem sam. Odlazi. Kako ti kažeš? Ha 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 ha